Pre neki dan otvorim YouTube, kad vest sin Ilona Maska promenio pol i postoje devojka. Lepa kosa. Prosto da ti stane dah. I tako vidiš, svet ide u svoju tragediju, u stvari veća tragedija, ali srlja, ne zaustavlja se. Taj mladić, u stvari do skora mladić, sad više ne znam ni šta je, ne mogu da kažem da je devojka zaista, nekako mi ne ide. Je najvjerojatnije jedan od najbogatijih mladića na svetu, možda među njih nekoliko. I verovatno od malena je mogao da ima sve što zamisli. I ono što nije mogao da zamisli, i to je mogao. Jer znate svi, pretpostavljam ko je Elon Musk, jedan od najbogatijih ljudi na svetu, možda i najbogatiji. Ako izuzmemo ove iza senke, ali koji vuku sve konce i koji na kraju kraja kojima i on mora da polaže račune, a u njih više, njih da ne ulazimo, ali to je njih nekoliko koji drže sudbinu svih nas u šakama, naravno ne sudbinu našeg spasenja, ali svakako sudbinu naših telesnih sastava, jer od njih zavisi da li će da padaju bombe ili će da sija sunce, mislim, da li će biti radioaktivnih kiša i tako dalje. I vidiš zapravo da na delu to materijalno bogatstvo da ništa ne znači jednoj izgladnjeloj duši. Naravno, ne menjaju pol samo deca bogataša. To rade sada ogroman broj ljudi, nema to više veze s kog su staleža, ali hoću da kažem da je to što kaže u Evanđelju, iako ceo svet zadobijamo, a duši svoje naudimo, ništa ne vredi. I zaista, eto taj Elon Musk koji je praktično zadobio ceo svet, šta mu vredi kad gleda to svoje dete, osim ako i ni on nije potpuno ispravnog mozga, pa mu je to sasvim okej. Jel da, mali je izabrao svoj put i to je sasvim legitimno, to je u redu, njegov pol mu se ne sviđa, hoće da ga promeni i tako dalje. To je u stvari pokazatelj, taj njegov sin i masa drugog sveta, dolaze mi tako tu roditelji, dolaze mi ti mučenici, roditelji tako dođu, čupaju kosu, ne znam šta će. Oče, kaže, ima, kaže, već par godina kako nas tera da mu se obraćamo u ženskom rodu. Kažem, kako, sine, ti se obraćamo u ženskom rodu kad sam te rodio ako muško? Ne, kaže, nećemo da govorimo, kaže, neću biti u kući ako mi se ne obraćaš u ženskom rodu. I onda, posle istog vremena, ne samo to, nego i objavljuje da će da menja pol. I zanimljivo je da ne uporedio mnogo više muškaraca menja pol nego žene. Znači, mnogo više muškaraca menja pol u ženski pol nego žena u muški pol. To je jedan od tih poremećaja koji smo prošle put pričali o homoseksualizmu, taj takozvani sumanuti poremećaj mišljenja ili paranoja, gde čovek savladan demonskim silama poveruje da mu je nešto dobro ili da je on postao nešto drugo ili da ako postane nešto drugo da će mu biti u životu dobro, će biti sve rešeno. Naravno, to su demonske sile koje se igraju sa ljudskim rodom. I sada u ovo vreme, s obzirom da je medicina, tehnologija napredovala, taj demon
džendera, menjanja pola, sada besni i sve snage, ali ima mogućnosti da se izrazi. Naravno, to nekada nije bilo moguće, jer jednostavno te operacije nisu bile moguće. I nećete verovati, jedan od naših hirurga u Beogradu, jedan od najboljih hirurga na svetu koji vrši te operacije promjene pola i ove ljudi poznati dolaze celog sveta kod nas, u naš jadni Beograd, mučeni da tu menjaju pol, i taj veliki stručnjak, jel da, kome što kaže narod, ono, ne znam gde će mu duša. Kao i onima što vrše abortuse i tako dalje. On je bio jednom na televiziji, i bio je tu i Dragoslav Bokan i još jedan, i on je tako grčevito branio pravo tih ljudi da to učine. Jer kaže, a ne, nemojte da mislite da oni to rade tek tako. A ne, oni prođu kroz veliku trijažu, kaže. Oni razgovaraju sa puno psihijatara, kaže, dobro. I onda kad mi, kaže, psihijatri konačno daju amin, onda oni to može, kaže, mi to pre toga nećemo. Ti psihijatri su, mislim, jedno 10 puta luđi od svih njih. Ti psihijatrima su potrebni psihijatri, ali zdravi psihijatri. A pošto je poznato da ti psihijatri imaju svoje psihijatre i da su svi zajedno ludi, to je ono što kaže u Evanđelju, kada slepa slepca vodi, obojica ljamo padaju. Zapravo, taj nesretni mladić, sin Ilona Maska, kao i mnogi drugi mladići, kao mnoge druge devojke na ovom svetu, u stvari duboko pate od svoje izgladnele duše. Duboko pate jer njihova duša ište bolno živoga Boga. Nema tu velike filozofije niti nekih raznih teorija. Naravno, ovaj svet to razlaže na masu, na paletu čitavu raznoraznih potreba ljudskih, a u stvari samo jedna potrebna, a to je živi Bog. I kada živog Boga nema u duši, onda kreće besnilo, ludilo, raznorazni izbori koje kakvih lažnih uteha i lažnih rajeva. I kao što rekoh, jedan od tih je i ta promjena pola. Duboko nesrećan mlad čovjek, ne zna šta će od sebe. Isprobuje, verovatno, i sve živo što nudi ovaj svet, i konačno demon mu kaže, ti ćeš biti u stvari najsrećniji kad promeniš pola. I pogotovo ta promjena pola u ženski, iz muškog u ženski pol, jer žena je po prirodi nešto lepo, nešto privlačno, nešto uzvišenije od muškarca, nešto finije, nežnije, nešto što je više intuitivno, nešto što je više k srcu, emocijama. Za razliku od muškarca koji može biti i grubijan, i onako racionalan, i onako, kako bih rekao, vrlo često neosetljiv. I zato ti mučenici, a dolazili su mi tu, oni pomisle, ako postanu žena, će sve proći. To je besmislica. Žena je isto ljudsko biće sa svojim problemima, i što je najstrašnije, posle tih promjena polova, to se naravno o tome više ne govori, jer to je glavno da se to sprovede u delo, da se to odbrani u javnosti, da slučajno neko nešto nema protiv toga, jer ima da zaglavi na robiju ili će da plati velike kazne. Kad se to dogodi i ta prva euforija prođe, on je super zgodan, je lep, je postao žena, nabiflo se hormonima, ne raste mu više brada, glas mu je postao tanjušan i tako dalje, nikla mu je kosa, bujna. Kada prođe ta prva euforija i prve godine, o tome se sada ćuti i ne zna se da posle, pošto sad već imamo dovoljno vremena od kako su te promjene pola počele da dolaze, se dešavaju, da se obavljaju. Sad već imamo primjere ljudi koji su po 10-15 godina već izmenjeno pola, i to se ćuti. I to se većinom upada u najstrašnije depresije. U najstrašnije muke, gde ima jako puno samoubistava. Jer potpuno je logično da to nije nikakav spas. Da žensko biće, ženski pol sam po sebi nije nikako rešenje.
jer i žena ima nesretnih i nezadovoljnih i bolnih i sve, tako da, a uopšte naravno da promjena pola kao takva je jedno ruganje Bogu, jedna sprdnja sa Bogom. I to je jedno samoubistvo. Samo, prosto ne znam što da kažem, da li na sreću ili nesreću, samoubistvo posle koga se ostaje živ. Ali to više nisi ti. Nažalost, te ljude posle određenog broja godina kada shvate, kada se suoče sa svojom užasnom zabludom, sa svojom satanskom iluzijom, oni shvataju da ne da mi je bolje, nego mi je još gore. A kuda sad? Šta ponovo da mi je bolje? Ili šta li? I onda ima jako puno samoubistava. I to treba javno reći. Pazite se šta radite. Čeka vas košmar. Čeka vas naplata onog duha koji vas je prevario i naterao da uradite tako nešto. A u stvari, tako je malo potrebno ljudskoj duši, odnosno to malo je neizmerno veliko, to je veće od Vasione, od svih svetova je veće, a to je Gospod Bog. Ali za nas ljude, jer imamo tu privilegiju, jer nas Gospod mnogo voli, za nas to uopšte nije mnogo teško. Iako je On sila koja drži sve galaksije u savršenom skladu, od najvećih galaksija do malog virusa i našeg ljudskog srca koje kao, pa kao nije ni trun u ovom univerzumu. A sve to fantastično funkcioniše, sve to tako predivno država i budući da imamo privilegiju kod njega, imamo kredite, imamo kao deca njegova, možemo i onako razmaženo da tražimo to od njega, a sveti oci kažu da je da treba iskati od Boga sve, to je takozvano pobožno dosađivanje Bogu. I to zaista jeste. Mi zaista smo pozvani i Bog to od nas želi. Kao kad roditelji vole kad deca nešto traže. Pa se malo igraju s njim. Pa kao, ajde, hoćeš ti, nećeš, hoćeš, hoće mama, daće mama, neće dati. A ono, ba, hoće, hoće, onda na kraju mu da mnogo više nego što je ono tražilo. Tako i Gospod nama, eto, preko naše svete crkve, naše svete vere, naših svetih otaca, pruža neizmerno mnogo, neuporedivo više od onoga što smo mi tražili ili što smo neki put nismo ni tražili, ali eto, srcem smo se otvorili k njemu, ne budući svesni u tim trenucima smo, da nam je srce bi bilo otvoreno njemu, što je jako važno. I onda zapravo kad naša duša osjeti tu, taj dodir Božje ljubavi, taj mir, tu radost, odnosno smisao života, onda je sve u redu. Onda ti niti komfor nešto mnogo smetati može, niti siromaštvo. Sve ti jedno. Jedno ti isto ti je sve to. Zato što si ti stekao i zadobio smisao života. Svi ovi nesretnici što tako lutaju kroz ovaj svet koji je danas toliko razvijen u tehnološkom smislu, u svakom smislu i toliko ima, Satana je danas prebogat. On ima takve bogate ponude. I današnji ljudi tako lutaju kroz sve te lavirinte i kroz te čorsokake. I naravno da tu ne nalaze ono što im treba. A kada se taj mir doživi, onda čovjek shvati u stvari koliko je malo trebalo. I šta je zapravo smisao života. Ali velika je tajna kako je moguće da velika većina, najveća većina ljudi danas na svetu uopšte ne razmišljaju u tom pravcu. Pa čak ni hrišćani koje svoje hrišćanstvo sprovode u delo tako na neki običajan način, valja se, ne valja se, sve ovo valja. Jutros me pitao neko da se valja nešto. Ma nema šta se valja, šta se ne valja. Od svoga srca prinesi Gospodu molitvu. I sve te mučenike ne treba nikada osjećati ogorčenje prema njima, nego niti bilo kako mržnju.
niti sve ove koje će u septembru napuniti Beograd, kažu 60.000 lica homoseksualno opredeljenja, ako ne i više. Vjerojatno će biti i više, nego kažu, eto, čisto da nam se ne digne baš ovo malo kose na glavi. Što budu došli u Beograd, jadni Beograd, naučeni, bombardovani, ponižavani, na kolac nabijani. Boga u njemu ubijani. Sada, u 21. veku, kada naša vlast kaže da nam je konačno dobro, u stvari da nam nikad nije bolje nego danas, u ovom trenutku, da sve cveta. Da... E sada, kad nam je najbolje, sad dobijamo tu jednu, kako bih to nazvao, injekciju jedne planetarne mega infekcije našoj dečici, našoj omladini. Ne mogu zaista preći preko toga i stalno razmišljam o tome. Ali dobro, to je svet u kome živimo, ne možemo ga izmeniti, pretpostavljam će biti još gorije. Verovatno će posle ove vlasti da dođe još gora vlast, a posle te vlasti još gora vlast. To otprilike tako ide, to je ta entropija, to otprilike to neko propadanje energije. Doduše, naučnici kažu da se energija ne gubi, nego samo da menja formu, ali moguće, ali menja i kvalitet. Od pozitivne prelazi u negativnu. Ali u stvari kada čovjek stekne taj smisao života, njega u stvari teško da išta može posebno poremetiti. Jedino ga remeti sve ono što može da utiče na to da mu poljulje taj smisao života. Odnosno da ga tu uznemiri. Ne da on posumnja da to što je shvatio smisao života, nego da ga nešto ometa, da učestvuje u tom smislu života. A to je zapravo život u Bogu. I sedim pre neki dan na mom krevetu, ustao ujutru, spremim se za crkvu, oblačim pantalone i pogledam na moj pod, na tepih, on prlja. Trunje, dlake, svašta, nisam si sao Bog znao kada. I podsjetim se svoga života. U raskoši, a i u oskudici. I napišem jednu pesmu. Kao što ponekad radim. Navikao sam i naučio da živim sa paucima i stršljenima, sa buvama i škorpijama, sa gušterima i zmijama, da se kupam 2-3 puta u godini, a kosu skoro ni toliko, zamršeno kao čičak u kupini. Navikao sam i naučio da živim u staklenim apartmanima, od podovima sa podovima od finog parketa, sa intarzijama od razdobojnog drveta, u širokim kadama, sa hidromasažama, sa mirisnim sapunima, kremama i balzamima, u turskim kupatilima i borovim saunama, u kabinama sa ultraljubičastim svetlima. Naučio sam bio i navikao da samo sa vlažnim ubrusom brišem svoje sakrivene delove, da na ujede insekata pažnju ne obraćam, da se na stari znoj osjećam i da na svoje telo potpuno zaboravljam, jer me je duša grešna bolela, jer Boga, kad je trebalo, nije bolela. Naučio sam bio i navikao da u luksuznim salonima ručavam specijalitete iz krajeva celoga sveta, da u somatskim holovima i kožnim foteljama opuštena i lenja provodim popodneva, u prostorijama sa oslikanim plafonima, sa naparfimisanim vazduhom i osveživačima, gde posluga leti sa čipkom i leptir mašnama. Navikao sam se i naučio da jedem jedno isto danima, soju, bajat, hleb i kuvan kupus, kišnicu sa sirćetom od kruške oskoruše i sudova koje ne bih prao nedeljama,
mršaveći do stanja gole kosti i kože, a sve radi slatke, gorke ljubavi Tvoje, moj nepreboljeni, sve ljubljeni Bože. Naučio sam bio i navikao da me voze i da vozim osmotračnim autoputevima i plavetnim zalivima, vitke jedrilice i skupe limuzine, da udišem slane morske vetrove, isparenja benzina, vrelih guma i asfalta, kockajući život oholo na drske brzine. Naučio sam bio i navikao da u radničkim čizmama gumenim, pešačim satima po pustim brdima, po vrhovima da se jastrebovi gnezde, nailazeći ponekad na srne i veprove, na lisičiće male slatke, što već znaju da opasno reže, kroz jesenje blato i duboki zimski sneg, kroz prtinu što su je vukovi i vučice pre mene probili kroz visoke smetove. Navikao sam bio i naučio da trpim strahove, strepnje i košmare, misaone napade, tugu i nemire, pritisak da pustinju i samoću napustim, ogan pakleni što srce izgara, žalost ogorčanu što kosti isušuje, raj i pakao što se danonoćno smenjuje. Navikao sam se i naučio da primam pohvale i aplauze, da mi čestitaju i sa divljenjem gledaju, da mi nekakvu svetost pripisuju, a morao sam da se naviknem i na osude, uvrede i klevete, poniženja, pretnje i bezočna laganja, na ritmije, nesanice i duševna stradanja. Ali se nisam naučio i navikao da te nemam, da te nema i da si daleko. I na to se nikad navići ne mogu, na sve mogu, ali na to ne mogu. I zato, i u svili i u blatu, i o mio mirisu i svetlosti, u smradu i pakosti, meni je sve isto i sve mi je jedno, jer siromaštvo je ništa, a bogatstvo bedno. Život je u tebi daleko iznad svega, dimenzija sa one strane komfora i bede, postojanje izvan umiranja i rađanja, sve ovde je samo kao smrt bez tebe. Nikada se na to ne mogu navići i uvek ću po oštrici sveta ići, sa bolnom nadom da ću do tebe, ako ne, dok sam još u telu ovom, a ono posle smrti, ja konačno stići. Hvala. Eto, možda je neko dotakla ova pesma, mene je... onako gorelo mi srce dok to pišem, dok pamtim zagrljanje Božije ljubavi, njegov oprost, povratak radosti. I stvarno, samo je bitno jedno da steknemo, a to je živi Bog, Isus Hristos, Sin Boži, drugo lice Presvete Trojice, Oca, Sina i Duha Svetoga. I tada ćeš voleti sebe na pravi način, volet ćeš druge na pravi način. I tada ti neće biti potrebne kule i gradovi, operacije, beli prahovi, smotani džointi, flaše prepune alkohola koje ćeš uskoro da strovališ u svoj želudac i da se hvališ kako imaš kondiciju, da možda zvizneš i pola litra rakija da si pod kontrolom. Pod kakvom si crnom kontrolom? I sjetih se nešto, eto ajde sad, mislim se ne prekinem, ali nešto sad mi Crnjanski dolazi na pamet zadnjih dana, pa ga čitam. Koristim priliku da, dok sam u mladosti bio onako snob, pa sam onako sa nipodaštavanjem posmatrao domaću literaturu, pa sam tako čitao ove strane, pisce. Pa rekao, ajde vidim sad malo da prečešljam te naše domaće najpoznatije. Za Crnjansko kažu da je, jel da, naš najveći pisac. I jeste naš, ali ko smo mi to mi koji to kažemo? Biti Srbin, to je širok pojam, ima raznih Srba. E to su oni Srbi koji nisu s
spoznali Boga, nisu okusili Boga koji uzbuđuje u romanima Miloša Crnjanskog tlo, krv, znoj, čula, erotika, smrt, rat. Ono što kaže Freud, eros i tanatos. Znači, erotska ljubav, seks i smrt. To su po meni vrlo uspešno pripovedački obrađeni tekstovi. Ali teme su površne, teme su tipa bestsellera. Teme su tipa, i to mi je veoma razočaravajuće. Evo sad čitam Seobe, onako sad podrhtavaš da čitaš. Ali u stvari, znate, ni za džabe naš narod to rekao šta je jako važno. Takozvano naravoučenije, kada nešto pročitaš, koje je naravoučenije toga teksta? Odnosno, koji je smisao, koja je poruka? Ta divna naravoučenije, narav, ljudska narav, priroda. Koja je priroda toga? Šta zapravo se nalazi zapreteno u tom tekstu? Koja je konačna poruka? Ne to da li je Vuk Isaković, ne znam, kao kapetan Marije Terezije ratovao sa, na Rajni sa Francuzima i tako dalje. I njegova žena za to vreme ga varala sa rođenim bratom. I tako dalje. Znate, to su teme koje mogu da uzbude samo ljude koji su telesni, koji su čulni, koji su duhovni, oni će se zgaditi na to. I zapravo, beskrajno je važno šta jedan tekst nosi. Tako da, mnogi me neće razumeti, kritikovat će me, pogotovo oni koji vole Crnjanskog. Jeste veliki, ali to je ono kada smo van crkve, a on je naravno bio van crkve, možda kasnije kad se vratio u Jugoslaviju, posle svih tih njegovih iznanstava. Muka, naravno, je bio on negde veliki čovjek, ali nekako nije prihvatio crkvu i uvijek je bio protivan crkvi. To smo prošli put govorili, on je govorio da, eto, jedino su manastiri svetle tačke, ali i tekako je o kaluđerima govorio baš onako kako ne treba. I to je tragedija kada jedan čovjek jakog talenta, kakav je on bio, i to se vidi najprve u njegovoj poeziji. Mislim da ako je on postigao nešto u književnosti, postigao apsolutnu poeziju. I to i on sam kaže u onom delu o sebi. Da on stvari započeo kao pesnik, nego su posle sluga kao, ajde, možeš ti prozu i tako dalje. I mi zaista je mogao. Ali to je ta tragedija kada ti veliki ljudi velikog talenta, kada im je od Boga dato da nešto predivno naprave i daju svom rodu, oni bez Boga ostaju samo na nivou bestsellera. A njegovo srce se videlo u poeziji. Ali to je poezija bez Boga. To je poezija puna tuge, puna čežnje. I to jeste najlepše, recimo, kod Crnjanskog. Ta se osjeća ta duboka, duboka tuga, taj Weltschmerz, ta svetska tuga, koja u stvari najviše podsjeća na ovu moju tugu, koja u stvari je radosna. A taj Weltschmerz u stvari vodi u depresiju, vodi u samoubistvo, vrlo često. Znamo da su veliki slikari, pisci izvršavali samoubistvo. Jer konačno nisu imali smisla. I zapravo, ta ljubavna poezija, ona je promašena. Ako je samo prema drugom čoveku, ili ako je prema otadžbini, nije dovoljno. Njegove su predivne pesme prema otadžbini, prema nekom ženskom biću koja vole u životu. Stvarno su izuzetne, priznajem. To je u nivou, znači, apsolutno svetske poezije. Ali opet, neko će reći, Arsenije je fanatik, on je samo o Bogu pričao.
Naravno, Bog mora bude na prvom mjestu, a sve ostalo posle dolazi za toga. I zato te pesme ostaju tužne, pošto do kraja, jer nisu ispunjene. Ta neka je umrla ili otišla ili ga ostavila ili se udala za nekog drugog. Ta otačbina je umeđu vremenu propadala 200 puta. A u stvari to je ta čežnja u stvari za Bogom. I tako malo fali zapravo da se ta čežnja usmeri ka pravom, ka pravom cilju. I onda zapravo ta čežnja i ta tuga dobija svoje ispunjenje, onda ona postaje takozvana radostotvorna tuga. Kako Grci kažu, harmolipi. Jer ta tuga je pronašla svoj cilj, i tuga je jedno plemenito osjećanje. Kada streni ka ljubljenom, ali da je predmet ljubavi ne drugi čovjek, ne otadžbina, zemlja, nego Bog. I onda zapravo ta tuga se ostvaruje, ona se ispunjava radošću. I onda postaje to takozvano umiljenje. Čovjek koji kanu suze, ali od beskrajne radosti. I onda je ta tuga stekla svoj smisao. I taj Weltschmerz i ta svjetski bol, takozvani, kako to kažu Nemci, to je ušlo u terminologiju svih naroda. Onda taj Weltschmerz, taj svjetski bol, zapravo dobio smisao, jer je to stvari bol da smo razapeli Sina Božjega. Ali, pokajavši se, poljubivši njegove rane, očistivši ih, on vaskrsava i čini našu tugu ne radošću, nego egzuberancom radosti, znači euforiju u najlepšem smislu reči. I evo danas, još na kraju da pomenem da je dan kada slavimo sve svete prosijavše u srpskim zemljama, znači što znači da danas slavimo sve svete ikada koji su postojali od srpskog roda. Tako da to je isto jedan veliki dan i svi ti naši su čeznuli kao živi ljudi, kao smrtni ljudi, kao grešni ljudi za isceljenjem, za očišćenjem, za ljubavlju. I bili su dovoljno zreli i svesni da znaju gdje to da traže. I tražili su u Bogu i dobili su to što su tražili. I tako isto i u onoj knjizi Zaj protiv Vuka, Meša Selimović da govori o našim tim pesnicima i pominje Gavrila Venclovića iz 17. ili 18. veka, koji je bio jedan od naših najvećih pesnika, mnogo se malo zna za njega, jer on je bio isihasta. On je govorio o Bogu, on je govorio o dubokoj ljubavi između ljudskog i Božijeg srca, ako tako mogu da kažem. Ali je to potiskivano. Komunisti su podigli spomenik Vuku Karadžiću, koji je njega potpuno oduvao. Jer je on njima odgovarao, on je bio preteča revolucije i rušenja svega. A dok Gavril Venclović, za njega se ne zna, tek tamo kasnije. I dan danas, ko je od vas čuo za njega? Vjerojatno jeste, ali ko je još čuo i za Žarka Vidovića? I njega čuvaju u bunkeru. To su sve ljudi koji su otvoreno govorili o Bogu i kritikovali. Kritikovali sve ono što je predstavljalo prepreku na putu do Boga. Makar koliko to bilo, da kažemo, ozvaničeno nekim javnim diskursom, nekim javnim nekim odlukama. Treba direktno govoriti, koliko god je nešto zvanično dobro, ali ako to predstavlja prepreku meni na putu do Hrista i do mog spasenja, to za mene nije dobro. I ako treba, i ako nešto ima, ja ću to dobro izvući, ali ono što je loše ću stigmatizovati, reći, to nije dobro. Tako da ne bi više kritikovao, ali sam dosadan. Da steknemo Boga, a sve ostalo ćemo lako. Ako ste jučer prošli, oče.